poznatiji kao Milan iz Milana. Dolazim iz Šilova, to je enklava pored Milana. Sviđa mi se tvoja, je li to žuta boja? Da li bi neka htjela da budeš moja? Ovo mi je veliki izazov i želim da uđem u zadrugu. Nisam nikad to gledao, ali sam čuo ovako priču sa strane stanu. Malo prvi pitaju za Stanio, ne znam ko je Stanio, tako ne znam te učesnike. Spreman sam da im repujem i da pravimo zabavu, da se lepo družimo i da se provodimo. Sa 22 godine ostvario sam svoj prvi san. Mislim, to je bio jedini moj san, ali kasnije kako sam odrastao, ambicije su se povećavale i sad imam velike snove. Dođem do mnogo love. Spremat ću hranu, to vole devojke. Sviram i gitaru, to vole devojke. Pa ja volim prirodu dosta. Mislim, prođu i silikon i sve prođe, pa su dve, tri rakice, ovo, ono, zezim. Sve prođe, ali kad bi ja birao, ja bi birao prirodu, ja bi birao zdravu harizmu, ja bi birao ono, čista priroda. Nisam alkoholičar, ali ujutro kad ustanem, prekrstim se i cepem jednu rakiju, tako mi počne svaki dan kad sam u enklavi. U Kuvajtu sam zadnje dve godine, pa tamo nema alkohola, onda uzmem i cepam 15-20 kleka i onda krene dan. Ne znam da se foliram, ispred sam skroz. Ne volim ljude koji kad pričaju ne gledaju oči, ne volim ljude koji kad te vide urade ovako kao da ti nisu videli. Ja stvarno ne znam koje su pravile, ja sam tek juče saznao da tamo ima životinje. Ako se ja ne zgotivim s ljudima, ja idem kod životinje, tu ću se zgotivim s tima lagano. Dosta da ne postoji, to je samo reč smišljena za ljude koji ne znam da koriste slobodno vreme. I ja se s time vodim, to sam napisao davno. Gledalcima bi poručio da glasaju za mene da ću da pobedim. Ćao, čao.